Obdukcija muškog tela, izvučenog prekjuče iz Dunava, trajala je satima, a završena je juče oko 13 časova, kada je telo preneto u mrtvačnicu. Otkako je Matej Periš nestao u noći između 30. i 31. decembra, potragu za mladićem pratilo je niz misterija, a čini se da neke od njih nikada neće biti razrešene. Njegov otac, Nenad, izjavio je da želi da sina isprati u miru i najužem krugu porodice. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Nažalost, izgleda da je došao kraj istrage, bez obzira na to koliko teško bilo. Verujem da ovo nije kraj i da ćemo se on i ja sresti u budućnosti. Mate je svoju priču na ovoj zemlji završio, rekao je Periš. Kako se Matej utopio? Da li je bio pod dejstvom narkotika? Kada će stići toksikološki nalazi? Na sva ova pitanja, odgovor su dali gostujući u jutarnjem programu televizije predsjednik sindikata policajaca i policijskih starešina Blažo Marković i bivši funkcioner MUP-a Dejan Radenković. Marković ističe da je više puta insistirao da dođu forenzičari i sudski lekari iz Hrvatske kako bi zajedno sa našim timom dali izjavu. Samo Matej ima odgovor na pitanja koje nas muče. Za mene je ovo vrlo jasno, ja sam govorio da ako je nastavio da trči, živ je, ako je u vodi, to je rezultat teme i treća stvar je da sam ja insistirao da dođu forenzičari i sudski lekari iz Hrvatske da zajednički utvrdimo sve. Da formiramo ekipu, da formiramo zajedničko saopštenje i da stavimo tačku na sva pitanja. Ja mogu sada sa ove pozicije da izjavim saučešće porodici, žao mi je što sam bio surov, ali tako se gledaju stvari. Jednostavno smo rekli da ako je u vodi, nema spasa. Iz ovoga smo izvukli pouku da moramo da osnujemo poseban sektor za ovakve situacije, jer su ovakvi slučajevi postali učestali u poslednje vreme, rekao je Marković. Radenković ističe da će Matejev toksikološki nalaz stići za tek 20 dana, a potom otkrio da organi kod utopljenika mnogo brže trule. Ovde je specifično da je u celom slučaju učestvovala hrvatska policija i veoma je bitno da nemamo neslaganja. Ja bih sačekao da se izvrši kompletna obdukcija, a ona će biti završena kada toksikologija da svoju reč. Na toksikološki nalaz se čeka 20 dana. Pre svega je ovde pitanje šta ćemo dobiti time. Da li ćemo dobiti odgovore na pitanja koje nas muče? 5 meseci je prošlo i sasvim je poznato da unutrašnji organi kod utopljenika trule. Veoma je bitno u kakvom su stanju organi nad kojima će se vršiti toksikologija, čim je dat nalog, znači da je moguće da dobijemo odgovor. Svaka nova činjenica i dokaz usmerava istragu u tom pravcu, ovom činjenicom da je pronađeno telo, stavila se tačka na to da se radi o nestanku, ali sva ostala pitanja su ostala otvorena, kaže Radenković.